Srbija pred sobom ima težak zadatak. Sa druge strane, i ispit za ceo narod. Kako ćemo ga položiti, zavisi samo od nas. Ako mu se maksimalno posvetimo, kako naš narod i tekako ume, uspećemo da ga prevaziđemo sa manje muke nego što se očekuje. Da bi do toga došlo, naravno, treba da se usaglasimo da postoji snaga i volja, koja nam nikada ni nedostajala. Kada se složimo oko toga, uradili smo pola zadatka. Jer Srbija kada se složi, svaka reforma je sitna. Sledeći korak u ovoj velikoj borbi za Srbiju je svakako izbor pravog tima, koji će se ne zbog lične koristi i profita, već zbog opšteg dobra, zalagati da se reforma detaljno sprovede u svakoj sferi društva. A kako ćemo prepoznati ljude koji će stati na liderske pozicije i časno i pošteno se zalagati za suštinske promene u državi? Pa, dragi moji, tako što neće primati nikakve novčane nadoknade za vreme obavljanja posla, već samo po uspešno završenoj reformi za granu za koju je bio zadužen. Sada se verovatno pitate, pa dobro, ko će pristati da obavlja posao za koji možda neće biti plaćen? Pola mlade Srbije. Pola mlade Srbije koja čeka svoju priliku. Pola mlade Srbije koja je nezaposlena, radi za džabe ili još gore, čeka poziv u inostranstvo. Pola mlade Srbije koju ćemo izgubiti ako se ne opametimo ne sutra, nego već danas. Oni su ti koji čekaju svoju priliku da se dokažu i stiču iskustvo na funkcijama za koje se izdvajaju basnoslovne sume novca. Oni su ti koji će dokazati da čist obraz i poštenje nisu misao na imenicu našem društvu. Naravno, ne treba pustiti samo njih da obavljaju svoj posao, a mi da se vratimo starim navikama, već da im pružimo maksimalnu podršku. Tek kad svako od nas očisti ispred svoje kuće, ulica će biti čista. Tada više neće biti besplatnog zdravstva sa skupim lečenjem, javnih državnih tajni, tajnih javnih nabavki, ni na kraju krajeve države koja se graniči sa samom sobom. Dakle, najbitnije za početak da se složimo i da prestanemo da se podsmevamo i podnećemo nogu jedni drugim u istoj kući. Da pakosno čekamo tuđu grešku, kako bi ga sutra ismeli u novinama i time sebi produžili mandat. Hajde da se ujedinimo jednom za svagda i da pokažemo celoj Evropi, a i svetu, da nismo nacija za ponižavanje i brisanje sa mape Evrope. Hajde da zakopamo ratne sekire i prestanemo da čekamo da komši crkne krava. Hajde da budemo ljudi, jer samo tako ćemo izbeći neljude i licemere koji nam svakodnevno nude dobra rešenja, a u stvari stvaraju probleme i dugove. I tada sam siguran, a vi me ispravite ako grešim, moći ćemo jasno i glasno da viknemo: reforma je uspešno završena!